Tačka povratka je organizacija koja je most između srpskog društva i naše dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti priče naših ljudi koji žive u inostranstvu, naše dijaspore, međutim i naših povratnika i uspešnih individualaca i timova koji stvaraju u Srbiji. Naša današnja gošća je Una Stupar Jokić. Ona je sa 15 godina otišla iz Srbije i čućete u epizodi kako je ubedila svoje roditelje. Živjela je u Švajcarskoj, Italiji, Americi, već se vraćala jednom u Srbiju pa ponovo odlazila tad za Ameriku. I evo ponovo se vratila pre nekoliko godina. Kaže za sebe i za svoju porodicu da su oni jedna nomadska porodica i da ovo verovatno nije finalna etapa njihovog putovanja i da postoji velika šansa da ponovo odu. Međutim, dok je u Srbiji, pokrenula je jedan jako interesantan biznis, nešto što je prepoznala da u ovom društvu nema i fali. I čućete malo i o tome kako izgleda pokretati biznis iz Srbije i u Srbiji, a sa nekim internacionalnim iskustvom. Tako da jedna sveobuhvatna priča i lična i poslovna i povratnička, jedna prava cirkularna migracija. Tako da uživajte u današnjoj epizodi sa Unom Stupar Jokić. Una, dobrodošla. Možda ukratko, pre nego što počnem, bit će jedan mali uvod u kome ću ja da dam jedan mali uvod o tebi. Ali možda sad od tebe da čujemo ko je danas Una, šta radi, čime se bavi i ajde da kažemo kada si se vratila u Srbiju. Una Stupar Jokić, 38 godina, rođena sam u Beogradu, živela u Švajcarskoj, Italiji, Americi, vraćala se u Srbiju jednom, pa drugi put sada. Trenutno ovde sam kao majka sa dvoje dece, rođeni u inostranstvu, pa vraćeni u Srbiju. Čime se bavim, imam svoj brend uložaka i tampona od organskog pamuka za žene, pritom isto sam i student na fakultetu i predavač na fakultetu i još pored radim neke porodične poslove, tako da i full time majka i supruga, tako kada da stižeš sve razno razne, pa uz pomoć muža, uz pomoć porodice, to su oni benefiti kad živiš. To sam teo, to ću te u nekom trenutku pitati. To ćemo se vratiti, tako da bez njih možda ne bi mogla sve ovo sebi da dozvolim, ali mi baš, da se snalazi. Mi baš puno razgovaramo, mislim, često su jedni od glavnih izazova prilikom, mislim, jedni od glavnih razloga za povratak, ali i izazova prilikom povratka jesu deca. Koje uzraste su tvoje deca? 4 i 6. Recimo ovo kada dođu u ovu fazu školovanja, tu već, ajde, osnovna škola još i manje više okej, ume da bude, ali kompleksnije, sve se usložnjava kada deca su sve starija. Kažeš, tvoje su deca rođena u inostranstvu, pričaju srpski jezik. Pričaju srpski, pričaju srpski kao prvi jezik. Sad ćerka, mi smo se vratili kad je ćerka imala skoro 4, sin 2, tako da njoj je, oni su rođeni u Americi, u Njorku, i njoj je praktično prvi jezik možda bio engleski. Ja sam isto većinu svog školovanja provela na engleskom. Učila sam engleski uglavnom u školi i na engleskom. I nekako, šta se nama desi, mi imamo dosta prijatelja koji su stranci, opet s kojima pričam uglavnom engleski, i Eva, moja ćerka, ona je mene, nekako nas je kategorisala. U kući smo ja i muž, koji je Šumadinac, on je, nas dvoje pričamo srpski, ali kad smo nas dvoje bile napolju, a dosta smo vremena provodile napolju i sve stvari sam ja završavala s njom, pošto jednostavno to je normalno, kolica, sedneš napolje i šta god treba zajedno sa detetom, ona je mene više slušala da ja pričam engleski sa drugim ljudima i sa prijateljima, i onda je nekako ona mene identifikovala kao neko s kim više bi pričala engleski, a sa mojim mužem kao nekom s kim skoro nikad ne bi započela na engleskom priču. Tako da ona jeste dvojezična i sin jeste, ali ne toliko što je tamo rođeni, što jeste tamo, da kažem, prvih par godina, već zato što opet ćerka, ona sa njim dosta komunicira na engleskom, gledaju dosta nekih crtaća na engleskom, čitamo knjige na engleskom, tako da imamo i prijatelje koji su opet stranci pa se priča na engleskom, ali nekako to oni, ajde, to tako njima, sada znaju da razaznaju između jezika. Ali nije srpski, nikad nije bio problem. I ovo malo, te, ali to je valjda standardno. Znam ljude koji su i stariji pa imaju problem. Tako je, tako da to je. Ali
Kako bi recimo sada usporedila tvoje prijatelje u Americi ili u drugim zemljama na svetu koje imaju decu sličnog uzrasta, kako vidiš svoje vreme provedeno sa svojom decom ovde ili odrastanje tvoje dece ovde u odnosu na odrastanje u nekim drugim sistemima, drugim zemljama, drugim zajednicama? Pa, znaš kako, zato što mi imamo stvarno sa različitih strana i u različitim zemljama decu i svako ima neko drugačije iskustvo. Što se nas tiče, kažem, ja sam, na primjer, u Americi, kad sam se porodila, ja sam, u stvari, tokom trudoće radila sam dok se nisam porodila i kad se porodila, onda sam odlučila da prestanem da radim, zato što jednostavno da bih ja se vratila na posao u tih 12 nedelja koliko imam dozvoljeno pauzu, no. Pritom ako si srećan da je plaćeno, uglavnom je neplaćeno tih 12 nedelja, ne 3 meseca, nego 12 nedelja, znam kao moja najbolja drugarica, ona je bukvalno imala 2 nedelje pred Božić i nisu je dali da spoji. Znači, morala se vrati 2 nedelje, pa onda da opet uzme 2 nedelje za Božić. Da, to mi je zivo. I to ima, recimo, ja sam živio u Londonu neko vreme, onda su, kažu ti koji je weekly rate, znači da rentar stan, i onda kao ti misliš, ok, dobro, mesec ima 4 nedelje, ne, 4,4. Da, mora. 4,4, sve je. Vrlo, da. Egzaktno. Ali, što se toga tiče, i onda ja, pošto smo praktično, šta bi to znači? U Njujorku, specifično gde smo mi bili, ne postoji opcija državnog vrtića, državnog nekog, tog do 4. godine. Oni su tek sad pre 2 godine dali predlog i uveli neke probne varijante da sa 3 godine možeš u ugroženim nekim krajevima Njujorka, da sa 3 godine imaš opciju državnog vrtića. Inače, sve je privatno. I to su basnoslovne cifre koje ti na godišnjem nivou neto plaćaš. Bio si li ono, znaš koja je to razlika između bruto i neto. Tako da, opcija ti je jedina ili privatni vrtić koji opet je do 4 popodne, ti ako radiš, ja sam se vraćala kući u 7, da. Znači opet ti treba neko od tih 4 do 3 da ti čuva dete, znači ili imaš opciju da ti neko, da imaš vrtić plus dadilju ili da ti dadilja čuva full time dete, a praktično onda sve što bi ti zaradio na poslu radeći bi da. Potrošio da platiš nekoga da ti čuva dete. I onda ti radiš da platiš da ti neko drugo podiže dete i to nama jednostavno nije imalo logike. Onda smo se dogovorili da pošto smo hteli i odmah i drugo dete, tako da nije bilo smisla da se ja vraćam na posao. Ja sam radila onda posle više neke tako freelance stvari kada kad sam mogla, kad sam se snašla u ulozi majke. Tako da to je neka razlika, da prema naspram ljudi ovde, gde ti ono kao godinu dana, jo, pa kao mrzim ja se vraćam na posao, pa sve to, tamo moje prijateljice, znači ono, ili ideš na posao, ili prestaješ da radiš, pa si kući sa decom, ili ima ljudi koje, mislim, imam i prijateljice koje i prestaje su da rade i uzele dadilju da čuvaju decu. Tako da sve je to vrlo individualno kako se kako dobro, se Amerika možda tu posebno radi. Surova kada govorimo o tome. Druge to neke absolutno, zemlje u Evropi imaju malo, ja kažemo, našim standardima približnija i socijalnija, onako, preogromne da ti možeš da se posjetiš da je to, da ne imaš, nisi ugrožena na poslu. To jest. Tako da kod nas ti neki benefiti, apsolutno, to je tek kad odeš, na primer, kažemo, opet uzimam za primer tu Ameriku, New York, gde ti to zdravstveno osiguranje, to jest sistem zdravstva je užasno skup, moraš da imaš osiguranje, inače je to katastrofa. Edukacija isto je izuzetno skupa i ta nega. Znači, sve su neke skupe stvari što opet kod nas ljudi nekako uzimaju zdravo za gotovo koliko je to, koje benefite mi imamo od toga. Sad, kako je stanje našeg zdravstvenog i edukativnog sistema, to je druga priča, ali sama činjenica da ti imaš to je već jedna velika stvar. Tako da, u tom smislu je veća velika razlika kako ljudi, meni je uvek smešno kad smo uglavnom u Njujorku nemaju stanovi veš mašinu, da. Nego imaš u podrumu, imaš veš mašinu, pereš zajedno veš sa svima. I to je, nekako god nam je dolazi u goste ko fazonu, znači, ko će se pere veš sa drugim ljudima, rekao, pa mislim, nemaš opcija. Pritom nije da ti, da ti kao ne možeš da si priuštiš veš mašinu, pa ne možeš da je staviš u stan. Nije, nema uopšte to, nego jednostavno nema kapaciteta
infrastrukturno u zgradama, znači ja sam, moj šef kod kog sam živao, koji ima fantastičan penthouse u Soho, nema veš mašinu. Zato što ne može da ima, po zakonu nema, koji je arhitekta, koji ne može da ima veš mašinu, nego na spratu pere veš. I to je, dobro, takva neka stvar je bila u fazonu, čekaj, pa ti nemaš koju veš mašinu. Pa gde ćeš sad da pereš? Pa jao, pa ko će to? Pa tako je neke stvari koje su, jao, pa sad nema, ne znam, od gluposti, jao, ne možeš da zapališ cigaru na polju ako si u bašti. Mm. Ne možeš, da, mislim. Da. To, tako da te neke stvari sve koje kod nas, taj neki, imaš, pa, zaboraviš na te stvari da uopšte ovaj, su ti... Da, jeste, jeste. Ovaj, i mislim, počeli smo kao malo to od dece, ali možda, ovaj, zato što, kažem, to je stvarno bitna stvar mnogim ljudima koji nama pišu i različiti su iskustva i problemi. Ali ajde, možda da se možda vratimo na sam početak. Kada se tebi u stvari prvi put rodila želja, ideja ili prilika da odeš u inostranstvo? Pa ja sam nekako specifična bila što sam ja od malena, ali ono, od kad pamtim, od kad znam za sebe, ja sam znala da ću ja negde da odem. Kako to? Ne znam, uvek sam imala fascinaciju i jezikom i engleski, na primjer sam vrlo rano i pokazala interes i sama sam savladala i imam jednu specifično, tačno znam kada se meni taj, gde ono sam sebi zacrtala, to je to, ja moram negde da idem, je... Kad sam imala otprilike 11 godina, sa tatom sam išla na put u, pritom, bitnu stvar zaboravila, jeste moj tata je živeo već u Rusiji, živeo u Moskvi od moje 5. 6. godine. On je trebao da ode na godinu dana, pa se to produžilo posle na 7 godina, posle i moj brat otišao. U svakom slučaju ja sam nekako uvek išla i meni je to bilo normalno. Mi smo ostali ovde pa smo stalno smo išli tamo vamo. I meni je bilo zabavno druge kulture, drugi jezici, drugi restorani. Meni je to uvek bilo ovako interesantno. Dosta nekog društva sam imala internacionalnog, tako da njihova iskustva. Sve me to privlačilo. I onda je, ja sam, kažemo, 84. godište i nekako u školi, jako kod nas se nije osetio taj rat, ali kod mene u školi je bilo dosta izbjeglica. I dosta smo mi nekako to osjećaš, osjećaš taj rat, osjećaš tu atmosferu. I meni je to ostalo nekako zacrtano i onda sam išla s tatom na neki poslovni put i on imao, pa je poveo mene u Lozanu, i spavali smo kod prijatelja najboljih tamo. I ja sam, znate, moja fascinacija, kad sam ja otišla u tu Lozanu prvi put, kad sam prvo bilo proleće, to je bilo... To je nekada 95. Sve zeleno, znači to je bilo sve zeleno, sve savršeno i prodavnice ono pune. Sa punim rafovima, znači, što ovde nije bila situacija. Da. Pa sve mi je izgledalo magično i onda su mi rekli kao ovde nema ratova. Znači to je meni bilo u fazonu, ovo je zemlja gde sve je uređeno, gde sve je sređeno, to je to. Znači ja selim u Švajcarsku. To je bilo tako s nekih 11 godina. Moj brat, on je sa nekih svojih 17 godina, on je otišao kod tate u Moskvu, on je tamo otišao. Bili smo mi neko vreme tokom bombardovanja isto tamo kad je bilo neizvesno da li ćemo se, kako će situacija biti, da li ćemo se vraćati, ne. U svakom slučaju, posle tog bombardovanja, ja sam rekla, ja hoću da idem negde. I moji su bili u fazonu, pa dobro, ok, super, ajde ti pronađi školu. Oni nisu uopšte taj fazon da sad mora da se ide ili treba da se ide. Ovo se rekao, dobro, ti pronađi školu. Ja sam onda otišla, pronašla školu na tadašnjem internetu, to je znači 99. na 2000-itu, da. U stvari, 2000-ita je već bila. Ja sam pronašla školu i otišla sa papirne, rekao, mama, evo, ja sam pronašla školu u Švajcarskoj. Ona je rekla, dobro. Videla da je prošao datum za prijavu, ona je rekla, dobro, ajde, ti se prijavi. Ja sam se prijavila i oni mene prime. A koja škola? Collège du Lemon se zove, u Ženevi. I oni mene prime u internat i moja mama kaže, ok, pošto ona prepoznala u meni da ona je bila vrlo, mislim i danas jeste posvećena nama i rano otišla u penziju i vrlo je dobro znala svoju decu da kako mora, kad treba valja pustiti ili negde treba staviti granice, ona je rekla, ok, ajde, onda ti se prijavi, mene prime i ja tako odo u Švajcarsku. Pritom niko nije video školu. A čekaj, to je sada već bilo neke drugi, treći srednje, tako? To je drugi srednje. Mm-hmm.
Znači, ja nikad nisam videla školu, moji nisu videli školu, samo tamo sam je otišla. Posle godinama, kasnije, ja sam pričala sa mamom i ona kaže, iskreno, ja sam bila u fazonu, ti ćeš da odeš tamo da vidiš da ti to katastrofa, da se razočaraš i da se vratiš. Ali ja sam tebe morala da pustim, jer ti bi bila nesrećna da si ostala, tako. Tako da, bez ikakvog nekog, znači, meni samo, ja sam imala potrebu da negde odem da iskusim to nešto. I ja sam otišla tako u Švajcarsku, pa sam posle toga bila sam u internatu. I kako ti je bilo iskustvo? I švajcarski internat? U internatu mi je bilo užasno, zato što je bila varijanta, ja sam još tamo preskočila neki razred sisteme, šta već, i videla sam jako veliku razliku između, sad to je bilo kako si imao kako kuću, znači u zavisnosti u kojoj si kući, tako su bila pravila, tako je taj koji je madam te kuće moje. Sad, naprimjer, mi smo kao devojčice, što mi je uvek bilo malo ono, mi smo devojčice imale određena pravila, morao si u 8 da si već u pidžami, morao si, znači, da pereš svoj veš, a dečaci kao neki, oni su njima se prao veš i tako, oni nisu imali ista pravila i mene to uvek nerviralo, ali ajde. A druga stvar je bila što ja sam bila jedan najboljih studenta i dobila sam i priznaja sam najbolji student, tamo u top 5 bila. Ja sam sve radila, odredim domaći na vreme i onda legnem kao da odmorim. I onda meni dođe i kaže, ne možeš da odmaraš, uzmi nešto čitare. Ja sam sve završila. Imali smo study hall, da. I je rekao, ja sam sve završila, mislim, ja nemam što, ne, sedi tu i nešto radi. Mislim, neko ta... Rigidnost. I sve je bilo na zvono, budi se na zvono. I meni se to uopšte nije sidilo, jer mi nije dozvoljavalo da to istražim, imam tu slobodu. I onda sam ja promenila školu. To jest, ja sam se s njima dogovarala da ja budem kao day student. Da mene puste, da ja živim sama, a da ja budem day student, da mi škola mi je okej, samo mi se ne sviđa taj život. I sve sam ja kao to dogovorila. I onda sam ja došla u septembru sledeće godine. A nisi imala dovoljno godina da budeš day student? Ne, oni su rekli kao, ma može, kao sve ćemo to, imala sam, tamo smo našli još neke rođake, pa da neko bude garant za mene, sve smo mi kao to nešto uspeli, ali onda kad sam ja došla, su rekli, ja pa ne može ipak. Ja sam rekla, ali ja ne želim da onda budem opet u internatu, a pošto sam znala da opet moji, neće se ovdje kako, ili ćeš da budeš u internatu ili nećeš, onda sam ja opet uzela stvar svoje ruke, pa sam našla druge škole, ali svude već bio završen rok za primanje studenata, osim u jednoj školi, ta se zove International School of Lausanne, i onda sam ja tamo otišla i namolila, ubedila sam tu moju Miss Secker, da sam ja dovoljno zrela i odgovorna osoba da ja budem primljena u školu, i ona je imala, ona je meni posle, opet kad smo posle, ne znam koliko, 10-15 godina, mi je rekla, ja nisam mogla, verujem, ti si takvo uverenje imala, ti si došla k meni, ja sam rekla, ja moram da, ja ću da rizikujem sa tobom, i ono što je, pošto je ispalo dobro na kraju, otvorilo se mogućnost njima isto da dozvoje drugim studentima tako da ostanu, jer šta je problem, kao tamo je Tetra Pak, tamo je Philip Morris i Nestle, i često se dešava da ljudi imaju mandate i onda ostane deci jedna godina. I onda ne završavaju sa svojom generacijom. Tako da onda se sad otvorilo se kao mogućnost, ja sam bila neki eksperiment, da vide da može, da imam. Ona meni samo rekla, slušaj, mi, kod nas mora da ima, mi držimo jedan standard, pošto je mala škola bila, tek su uveli, mi smo druga generacija IB bila, nama je bitno da imaš prosek visok, jel možeš ti to da? Ti si cijel IB program si radila, ili ne? Ti si radila cijel IB program kod njega. IB, da. I tako sam ja ostala, to i to mi je bilo fantastično iskustvo. Znači, tu sam stvarno, to mi je bilo predivno. Škola je bila fantastična, bilo nas je malo, sve se baziralo na tome, taj neki, taj odnos, taj mutual respect sa svojim profesorima, gde ti pa ako kasniš, ako si zakasnio na čas, pereš sudove u ovaj study hall. Znači, nije bilo nikad, nego ti znaš, uči te da preuzmeš odgovornost za sve svoje. I bilo te blam da ne znaš. Jednostavno, blam te od svojih profesora da ne znaš. Učili su nas kako da učimo, da primenimo znanje, a ne da bubamo, i to je meni bilo to. I posle toga sam onda gledala gde ću dalje. Ja sam bila uvek nekako u rascepu, da sam dobra u ekonomiji i biznisu, ali me privlačilo intimno umetnosti i kreativa. Onda sam bila u rascepu gde bi, na koju stranu da idem.
I onda sam našla sam na faksu program koji je baš to, kao management i biznis u umetnosti na Bocconiju u Milanu. Mm. Tamo sam se prijavila, tamo sam onda posle otišla iz Švajcarske. Tamo sam bila, pa sam radila master na Politehničkom fakultetu za strateški dizajn, ostala da radim tamo. I tamo mi je bilo super. Stvarno u Italiji je bilo jako mi je bilo dobra mi je bila ekipa, tamo sam upoznala i današnjeg muža i najbolje prijatelje, koje su, neki su i ti u Njujorku, sad su mi, da, dvoje najbolji prijatelji u Njujorku, tako da stvarno mi je bilo super iskustvo. Sve dok, da, kad sam završila faks, ja sam završila faks, master sam završila 2008. Mm-hmm. Ta nije bilo posla nigde. Da. Tada je bilo, ja nisam našla posao nikakve koje sam htela, našla sam, opet ušla sam u neki drugi, u modi, kao menadžer za jednu dizajnerku, ali tada bukvalno je bio krah i to je, na tržištu je bilo jako puno vrlo iskusnih i kvalitetnih ljudi za male pare. Tako da za nas početnike bukvalno je bilo jedva negde mesta. I moj muž se, sadašnji muž, dečko tada, se isto preselio u Beograd i eto, moj prvi povratak ovde, gde je bilo, da kažem, sad sa ove tačke gledišta, ne bi to tad rekla, sam se kao vratila zbog dečka, ali to je bio isto jedan faktor. Dosta mojih prijatelja je otišlo i onda ti se svede život na to, radiš, ideš kući, sam si. Mislim, jednostavno, mnogo velika razlika, ta promjena prva, pogotovo negde kad si van, sa faksa, gde ono, imaš neki džeparac, organizuješ se, sve ti je, imaš jedin odgovor, su ti ispiti, odjednom sada si sam, moraš da radiš, da se snalaziš, radiš do, ja sam radila nekad ono, do 10 uveče i onda koga uhvatiš, ovi koji još uvijek nešto studiraju, tu ispadneš iz pore zato što ne možeš da ideš da ih ispratiš. Sredom, tako da, 3 ujutru. Pa četvrtak je u Milanu, da. To ti je, ne možeš da izlaziš. Ali onda sam se vratila u Srbiju i bilo mi je izuzetno teško. Što? Izuzetno mi je teško bilo... To je znači bilo nekih, ti si nekih 8 godina otprilike vezala u tom prvom putu, da nisi pa bila... Pa 9, 3 plus 6, malo jače od 6. A jesi tako dolazila za raspuste i to? Ja sam, dolazila sam dosta. Sad, pošto sam ja otišla s 15 godina, ja se nikad nisam vezala za Beograd u tom smislu, nisam izlazila u Beogradu, nisam vozila u Beogradu, tako da ja nemam neke, ne osjećam se sad kao Beograd, to je to. Znači, dok sam imam dosta drugarica i drugova koji su to, mislim i u porodici isto. Ja sam recimo, ja sam bio na drugoj strani te medalje. Ja sam sa 14 godina otišao iz Srbije u Švajcarsku. Gde? Ja sam u Tasisu bio. A, u Tasisu, dobro. Sve četiri godine. Čekaj, koje si ti godište? Ja sam 89. Aha, okej. Okay. Tako da sam ja kasnije. Ti si možda sa nekim mojim starijim kolegama iz... Pa Marko je bio godinu dana u Tasisu. Da. Maki da. Šerenac, Anči Šerenac, ne znam. Ana Šerenac, koja je danas i koleginica. E pa da, Anči, da. I možda, da, pa to je Aleksandra, znaš to. Možda da. Marković. Njega. Da. Njega sam preksinoć vidio. tako da ja sam tu bio 4 godine, tako da, ali ja sam bio baš tih prvi 4 godine, ja sam bio, imao sam taj gastarbajterski mindset u potpunosti skoro. Meni, ja sam živeo fizički tamo, psihički ovde i meni se to tek prebacilo kada sam na fakultet otišao. Znaš kako, to je, baš smo nešto skoro pričali, pošto od mog muža iskustvo na Tasisu, to je njemu bilo ludilo iskustvo. Mm. Znači, on bi ono sutra našu decu slao u Tasis, to je fazona. Ja, s druge strane, ne bi nikad u ovu moju internat školu, jer smo imali apsolutno drugačije, do duše, to je drugačije, on je bio samo jednu godinu, završnu godinu, tako da su oni, vikend odu u Milanu, izlazak i tako to, pa se vrate, tako da imaš više slobode. Ali... Ja sam četvrte godine bio dnevni student. To je onda i dnevno, drugačija internet, priča. Da. Ali, ali on je prethodno išao, baš ne pre neki dan, išao je prethodno na kao summer school. Je bio u Tasisu isto i to mu je bilo katastrofa.
kaže, šta li je mene nataralo da ja sad kažem, ej, hoću da idem tamo, kaže, Bog zna šta smo, šta da, je, da. Šta se desilo, ali ovaj, eto, tako da, otišao i on u Tasis, znači gastarbajterski taj. Imao sam baš gastarbajterski, baš sam ono imao, pošto sam ja ovaj, završio, znači, osnovnu školu ovde, bio sam jako vezan za svoje društvo, a na neku, ne znam, na neku, ajde da odem, ja sam isto slično kao tu, kao imao sam ideju uvek da ću u nekom trenutku, da mi više su moji roditelji nego ja u stvari, kao da ću ja u nekom trenutku da u inostranstvu budem, pa to meni valjda usadilo da će se to desiti kad tad, i onda je bilo pitanje kao, a što ne bi ti, a ja mislim da čak bukvalno bilo neko tako glupavo neka, nešto se na Kosovu dešavalo 2003. to, i onda sam ja imao nešto malo, kao sam ja tu svašta nešto imao neke stavove, koji su dosta bili onako, za moje roditelje kao, odakle ovo sad nešto, očigledno ga malo previše ulica obrazuje. I onda je bilo nešto, jel bi ti išao od prve godine? I onda sam ja verovatno tad bio, a Marko, ja smo se posveđali, a Milica me ne voli, a ne znam, nešto, neki taj tinejdžerski moment, otišao bi. I onda sam ja iz nekog bunta kao otišao, onda sam shvatio da ja sam otišao, da ne znam ni šta sam otišao. I onda sam rekao sebi, neće valjda na prvom životnom ispitu ono sebe da ono, kao, sam, ja se vratim svaki dan. Ja sam svaki dan sebi govorio, aj sutra ćeš odustati. Tako da nema, i tako 4 godine. Tako da, a i kad si u toj perspektivi, onda ne može da ti bude dobro. Iako sad iz ove perspektive... Može, meni je stvarno, ja sam, pošto sam ja želela insistirala, ta prva godina stvarno, ali, mislim, trpiš, sama sam htela, izvoli sada, ali mi je ove druge 2 godine što sam imala, mi je sve mi je vratilo. Jer ja i sećam se to kad sam došla na Bukoni, sad uopšte nisam znala da je Bukoni toliko popularan sa našim ljudima. Da, pa ja zbog one jedne kvake 22. Znaš, ne znam. Bila je neka fora, to su u nekom trenutku par godina nakon što sam ja završio, ili tu ti godina kad smo mi počinjali na fakultet, ili bila je neka fora da ukoliko imaš, prijaviš se da živiš u stanu koji ima određeni broj kvadrata i živi višečlana porodica, postoji neki benefit da ti možeš dosta jeftino dobiš neku vrstu stipendije, čak nevezano za uspeh. I onda su to mnogi zloupotrebljavali i koristili, neki su išli redovno kao što i treba, neki su to zloupotrebljavali, onda su Italijani to provalili, onda su to ukinuli. Tako da sad ima drastično manje ljudi na Bukovini. Pa, to kad sam ja bila neki rekordan broj. Da, nešto, da. A ja pritom, ono sam, do tada nisam, nemam nikog u Švajcarskoj, bukvalno jednu osobu, što je jako čudno, ali ja sam bila u Francuskoj i Švajcarskoj, stvarno nijedan ono eksiju osobu nisam imala. I ovaj, dolazim, znam nešto sam kasnije, ulazim u aulu, sedam u jedan red, a ispred mene sve Srbi. Da. Ja sam upozorila, ja, znači, bukvalno sam došla, ono, malo sam bežala, više sam se družila sa nekom, kažem, internacionalnom ekipom, naravno, posle su me, ne moš pobeći, toliko. Ne moš, ne moš. Ali, isto sam imala, kažem, i dan danas imam prijatelje koji su sa faksa, koji nisu naši. Tako da, to mi je bilo onako šok, koliko je naših tamo. Da. Ali... A krenula si to da priča kad si se vratila? Ja sam se vratila. To je neki kulturološki šok ja, i možda da bilo delom. Ja, kad sam se vratila, da, nekako, kažem, pritom ja nisam neko sad ko ono treba da bude u gradu, da prisutan, da ide. Sad ta potreba kad stalno da si, ne znam, da si deo grada, da si deo ekipe, da si, ja to nisam mogla da ispratim. I isto tako krenula sam da radim, kada sam u porodičnoj firmi jednoj i nisam mogla taj mentalitet uopšte, pristup posla, jer stalno, ljudi se stalno žalili kao da mi radimo kao na zapadu, gde bi nam bio, a u 4:00 si u liftu, došao si u 8, pa onda da zapališ prvu cigaru, pa popiješ kafu, pa onda tamo sedneš, upališ kompjuter, pa onda u 10 je vreme za doručak, pa onda pojedeš doručak, pa onda u 12 je pao malo šećer, pa moraš da popiješ još jednu kafu i još jednu cigaru, pa onda tamo malo opet da se proluftiraš i ode dan. Meni je to bilo onako šokantno, gde, pogotovo u Italiji gde si, nema, znači jedeš između jedan i dva i to ti to i sve ostalo završavaš u tom periodu, zato što ti banka radi, mislim, ono, ne baš najpametnije, ali banke su bile otvorene od 15 do 9 sa pauzom za ručak, kad i ti imaš pauzu za ručak i zatvaraju se u 4, da. Tako da ja jedino kad sam mogla da odem u banku je bilo
u pola sata za pauzu za ručak, sam trebala nešto da završim i da idem u nabavku ili nešto da kupim, to je opet bilo, treba stigneš do 6 kad se zatvara. To, tako da, sve je bilo nekako naritan i onda odjednom, prema samo to, ja sam bilo u fazonu, imam zadatak, imam cilj, to ću da završim. Koliko treba da radim, ja ću da završim. A koliko si onda ostala u Srbiji, to prema što si ponovo otišla? Skoro 5 godina. Znači ti si od 2008. do 2013. Kraj 2009. na 10. sam se vratila ovde i 2014. smo mi otišli. Ja sam onda, kažem ovde, tamo kad sam se uhodala, gde smo nekako našli smo neki naš, neku, da kažem, bubble. Neki naš, ritam neki. Da, i ekipu i kako, šta i gde. Onda, i opet, mene i Marka krenulo da svrbi nešto, ajde da vidimo gde bismo, šta bismo. I još jedna stvar, kažem, nako, bitna je što i Marko i ja imamo taj mentalitet, nazvoje, kažem, dolazimo iz privilegovanih porodica, gde opet imamo naši roditelji su nešto postigli i i uvek imaš taj, neko smo mi kao još mlađi, to ti u neku ruku i smeta. Znaš, hoćeš ti da napraviš nešto svoje. Hoćeš da svaki uspeh bude tvoj, da ne bude, a ono, pogotovo je zato što je ona ćerka od ili sin od i nas dvoje nismo hteli da idemo, hteli smo da se kao dokažemo kome, mislimo, opet, prvenstveno sami sebi, da vidimo da li možeš da, da li možemo da uspemo negde bez imena, jel? Tako da to nam je isto, nas dvoje imamo taj sličan mentalitet gde smo želili da, da se isprobamo, da vidimo da li stvarno smo sposobni, koliko mislimo da smo sposobni i gde ćeš drugo nego u Njujork. Dobro. I to je onda bilo za Njujork, ja sam sada bila otvorena za bilo koju varijantu da nađem posao, tamo mi, kažem, imamo dobre prijatelje, tako da smo krenuli, aktivirali varijante šta se može da se nađe za posao. To isto jedna stvar... Kako to izgleda, recimo? Kako izgleda to traženje posla, evo, to je 2014. Evo ovako, znači prvo, Marko imao ideju da upiše master, moj muž, da upiše master na Kolumbiji i on je i polagao testove i ušao je na listu čekanja. I mi smo kao bili u fazonu, ok, sad smo, uštedili smo neku lovu, spremni smo da krenemo tamo od početka, nema veze, znaći ćemo se kako šta, on će da ide na faks, ja ću da radim, pa tamo ćemo se nekako snaći. I mi smo već uveliko pričamo, selimo se u Njujork i Marka, to je tipa u julu, on na kraju nije primjen na Kolumbiji. Sve mi šta ćemo, fazonu, sve smo stavili na gomilu, prodali i već se oprostili, kao, pa ajmo. Ajde da vidimo, nešto ćemo, damo sebi par meseci, da vidimo da li možemo, ako ništa drugo, u najgoru ruku ćemo se vratimo. Mislim, najveći problem ti je papiri. Ja. Tako da, mi smo došli kod tih naših prijatelja, bili smo kod njih u kući mesec i po dana u stanu, oni su pritom jako, tamo su već dugo, već nekih, u tom trenutku su 8-9 godina, on je Francuz, ona je iz Austrije i to je bilo, oni su nama, znači rekli ovako, ovako ovde funkcioniš u stvari, tako. Znači mi vama sada, mi radimo networking, organizujemo vam sve ljude koje mi znamo potencijalno koji bi vama bili interesantni, vas povezujemo sa njima, u stvari, mi ih pozivamo kući, mi vam, otškrinemo vrata, vi sad nađete način da uđete. Tako da to je bilo, i mi smo išli jedno 6 meseci, to je bio, mislim, Marko je umeđu vremenu krenuo da radi, ja sam isto našla posao, u stvari, našla sam preko te neke, uzela sam vizu J1, to je kao internship, znači ja sam se kod jednog arhitekte prijavila ceo taj proces i ja sam imala internship. Marko je u tom trenutku ulazio, izlazio iz zemlje jer je to može, ništa nije radio, do tad je pripremao za tu neku investitorsku vizu i onda smo podneli za investitorsku vizu i onda smo, da kažemo, imali legalno sve papire, mislim i do tad smo bili legalno sve u zemlji. Ne bi ni dobili vizu jer jednostavno tamo broj gaće im daješ da bilo šta radiš. Tako da, ali taj networking je to što
je najbitnija, najbitniji moment. Ne možeš da, da sediš i da čekaš da ti nešto padne. Dakle, mi smo išli na ručkove večere s kim smo hteli, s kim nismo hteli, kad smo mogli, kad nismo mogli, pa se podeliš, pa ideš, znači sa svih strana vidiš da li, pa nađeš tu i neku ekipu koja ti prija i za druženje, neko ti nije za posao, si skapirao da se dobro slažeš, neko ti je super za posao, ali nije ti za privatno, tako da tu je bio taj moment gde smo, da kažem, prvi šest meseci napravili neku bazu uz pomoć naših prijatelja koji, kažem, su nam ono, vrlo jasno, ne može to tako, mora to, to, to da se uradi i morate da ovaj budete prisutni. Tako da, a kažem, mi smo generalno stvarno što se toga tiče i u bilo kojoj drugoj zemlji, taj networking je izuzetno bitan. Tako i taj networking je jako drugačiji nego taj networking ovde. Zato što je vrlo jasno, nema tu demagogije, nema tu pretvaranja. Znači, ti kažeš ja, meni treba to, to i to, i druga strana kaže, ok, mogu da ti završim to, to i to, mogu da ti pomognem u tom slučaju, ako je neki kontakt da te poveže, imaš ovaj, neki fee za upoznavanje, znači sve je vrlo čisto, vrlo jasno, vrlo otvoreno. Nema uvijanja, zavijanja, kako što treba. Tako da to je razlika ovde gde moraš, gde svi pričaju mogu, a niko ne može na kraju, a onda si proveo energiju i vreme si uložio u nešto, a ne dobiješ ništa od toga. Popi previše kafe i rakije. Da, mislim i to je super, ali hajde se družimo, onda da. Ne moramo da premo. Tako ali okej, okay, i sad u nekom trenutku vi ste oboje zaposleni, je li tako? Da. I sad kako tu dalje, kada se dešavaju prve ideje zavezano za povratak, je li to kad dobijete decu ili... Pa ne, mi nismo uopšte imali ideju da se vraćamo. Znači, mi nismo uopšte imali ideju da se vraćamo tada. Mi smo imali ideju da se selimo iz Njujorka, zbog, jednostavno, težak je Njujork sa dvoje male dece. Hteli smo... Znači, u nekom procesu toku tih, samo hronološki pokušavam da složim se. To, znači, mi smo išli, ne znam, 2014. smo otišli, 2016. kraj, 2016. se rodila ćerka, 2018. sin... 2019. smo mi krenuli da pričamo o tome da se možda selimo iz Njujorka u Majami i zajedno sa jako puno naših prijatelja koji su svi preselili, napravili ovaj taj, jednostavno moji muži i u nekretninama i tad je bilo povoljno za nekretnine. Mi generalno jesmo neko nomadski taj duh i idemo, za nas je najvrednija sloboda, tako da možemo da spakujemo kofer i da samo negde pičimo. Tako da mi smo... To je bio plan, sve smo išli ka tome da se selimo dalje, pa onda eventualno da se posle vraćamo u Evropu, nismo rekli u Srbiju. I onda smo došli na odmor 2019. na 20. to je 20. smo došli na odmor sa dva kofara. A to govorimo, znači tu već korona već počela? Pred koronu. Znači na odmor... Početak 2020. Dobro, da, jasno. Došli smo da obnovimo vizu, kao svake godine. Što obnavljam vizu je ta investitorska viza i na godinu dana se obnavlja. I čekali smo neki papir još da stigne iz Amerike i umeđu vremenu krene korona, zatvori se konzulat. I mi zaglavimo u Srbiji. Tako smo i ostali. Tako da mi smo u tom trenutku zaglavili i to je bilo u momentu, čekaj, znači ono, dva kofera, nisam ponela ni kompjuter. Ono, spakovali smo... Pritom su, mislim, kao i u Londonu, pretpostavljam da su nekretnine jezivo skupe, kad iznajmljuješ, bilo je ofazor, ne možemo sad da čekamo, moraš da ti, ako nema tu, ne, nije se videlo kad će se završiti ta korona, kad će moći da se otvori, sad bez veze tamo smo rekli, ok, prijatelje, spakovali nas, stavili sve u skladište neko, izašli iz stane, opet moraš neki, imaš period kad moraš unapred da najaviš, i u svakom slučaju smo bili, šta ćemo sad? Onda smo bili u nekom periodu, ok, kako sad da se nađemo, pa da vidimo da li da se vraćamo, pa možda samo Marko da se vrati, pa mi onda da ostanemo ovde da sačekamo. Pa sve je bilo zato što opet nemaš stan, nemaš ništa. Znači sad sa dvoje dece to je malo drugačija priča, ne možemo baš sad opet da se spakujemo i da idemo tamo. I umeđu vremenu, nažalost, zdravstveno stanje mog oca je se pogoršalo i onda smo definitivno rešili da ostanemo ovde. On je, nažalost, i preminuo prošle godine, tako da to ti je ono što kaže, nekad ti život nametne šta treba. Da. Tako da kažem sad, kad gledam tako, ja sam jako zahvalna što sam ostala
ovde, da, da sam imala te dve godine. Tako da, kad smo se vratili tih prvih šest meseci, smo bukvalno bili, dobro, bio je haos u svetu, a nama je možda i prijalo, zato što smo imali vremena kao da ništa se nije dešavalo, onda smo mogli, dok je korona bila, da kažemo, čekaj, ajmo, pravimo plan A, B, C, D, bukvalno imam, i dan da mi se vraćamo tim, imam kao plan A, to ti je ono, if and only, znači ono, da, ideš kako, šta može da se desi, i ovaj, ali nismo mi baš ovaj, neko ko možda sedi dokon, tako da onda meni 2020. me zove prijateljica kao, e, šta misliš da pravimo neki biznis, nešto, znam, imam neku ideju, preko, hajde da krenemo, pa tako se rodio i moj biznis. Marko sa neke druge strane njegove, ovaj, to je tako, to su te stvari koje su mnogo lakše kad si ovde. Dobar, da te pitam baš ovo, pošto kao Amerika je generalno zemlja preduzetništva kao takvog i stvarno ako je negde kolevka preduzetništva, to je, da kažem, tamo. Za kažem, pokretanje biznisa u Srbiji uglavnom će ljudi reći kako postoje, i ja mislim da stvarno postoje, uglavnom neke administrativne prepreke, ali dono, mislim da su relativno lako savladivi, ali ovde ne postoji taj duh preduzetništva, možda toliko razvijen kao negde drugde. Kako, šta ti kažeš na to? Kako izgleda iz tvog ugla pokretanje biznisa ovde kao dve preduzetnice, kao tvoja partnerka, pa, tako, u odnosu na to što znaš da je negde tamo, sa druge strane? Pa znaš kako, baš nešto skoro ovo smo, znači ja nekako i mislim da mi jesmo preduzetnički narod. Mi smo preduzimljivi. Mi smo preduzimljivi, jeste, ali ovaj, nekako smo uvek morali da opstanemo, jer kažeš, za mene šta je preduzetnik, u pravom smislu reči jeste kad ti, da si sposoban da preduzmeš nešto kad ne idu stvari kako trebaju, znači nemaš nešto pravolinijski sada, ne možeš da pratiš jedan put i da si ti sposoban da preduzmeš nešto da ipak ispaneš, kažu pivot, znači da, to je meni ono, definicija za mene preduzetnika, da si sposoban da stalno nalaziš kreativno rešenje za probleme. I ovaj, sad u Americi razlika velika koja vidim jeste, sad kažem Ameriku, nije to za Ameriku, znači New York je New York, dobro, Amerika, da. Amerika New je toliko kompleksna. Da, New York je jako jedan specifičan grad sa tom, stvarno, ono, kliše tom energijom koja te, mislim, pokretačkom nekom, da. Koja te hrani, koja te ovaj, dalje gura. I sada, tamo kad si sa ljudima, kad pričaš, to je osnovna razlika. Ljudi te isto motivišu. Znači, svi hoće da ti ono, da ti kažu stvarno neki savjet ili ako mogu da ti pomognu, da ti kažu, nema ono, ja imam dobru ideju, ali ne mogu da ti kažem još. Znaš, ovaj, ne znam. Svi su u fazonu, imam ideju, to hoću da radim, zato što ideja nije dovoljna. Da, egzekucija znači, moraš, 99%. Svi imamo super ideje, znači to je, ali ne mora znači da si ti sposoban da izvedeš tu ideju. Ako nas ima to, jo, neko će da mi ukrade ideju, ili neću sad da pričam o projektu, imam neki veliki projekat i ti pričaš da kako imaš veliki projekata, šta imaš, pa ne mogu da ti kažem još. E, to je ono što je tamo, ono fazon, svako će ti kaže, aha, okej, dobro, pazi na ovo, iz mog iskustva, to, ljudi mnogo više žele da podele svoje iskustvo i hoće da ti izađu u susret kada ovaj, ih pitaš za savjet i da sedneš i sve, da ti stvarno iskreno kažeš. Zato i mene je privukao neki taj mentorski program, zato što povučena svojim iskustvom koliko sam imala prilike sa ljudima da pričam i zato volim profesuru da sam mladi, mogu da kažem, e, znači ovde možeš da naiđeš na kamen spoticanja, pazi, znači da predvidiš te stvari da bi mogo da bi mogo od jednog stadijuma do drugog stadijuma. Sada, kažem, kod nas ja pošto opet imam taj neki, takže mi iskustvo i znam, ja sam vrlo išla, ja sam godinu i po dana pripremala svoju firmu. Zato što sam htjela da bude sve po PES-u. To je, nije preduzetnik, znači to je DOO, pa sve to, ali sam sedela. Jel imaš druga neko koje, drugu drugarica koja je bankar? Super, mogu ja da sednem sa njima da popričam šta meni treba da uzmem kredit? Ok, sedneš, popričaš i kad tako pristupiš sa ljudima, ništa ne tražim, samo mi daj, objasni mi sistem. I dobijaš sve informacije. E, izvini, ti se baviš proizvodnjom, šta su tvoje, na šta si ti naišao? Znači, moraš da pričaš sa ljudima koji imaju iskustvo, koji su u tom trenutku bolji, pametniji od tebe.
I tako onda možeš jedino da postaviš stvari. Ne može svi, nismo mi svi baš najpametniji u svemu. Jasno. I kako se zove tvoj biznis u stvari i koliko dugo postoji? Moj biznis, to jest moja firma se zove Pomisli. Pomisli da možeš razne stvari da uradiš. Mi smo, kažem, ideja je rođena 20. 22. u aprilu. Leto 20. smo krenuli sa idejom i onda je bilo tu razrada, razrada, razrada. Firma je osnovana krajem 21. i 22. smo pustili u prodaju. Tako da, eto, to je neki proces. Pritom, mi smo našli proizvođače, kompleksan je sam biznis, jer smo mi našli proizvođače u Sloveniji, oni proizvode PL za nas, mi ovde uvozimo robu gotovo po standardima svim koje su potrebni, pakuje se ovde se radi, ovde je ambalaža i opet zbog nekih praktičnih razloga i krenuli smo sa našim online shopom i sad smo u Mercator grupi, sad pregovaramo sa još nekim lancima i nekim manjim prodavnicama i to prilično je lepo prihvaćeno zato što stvarno nije bilo kod nas ništa, to je sad neka skroz druga tema, ali definitivno ženski higijenski proizvodi kod nas nije postojalo skoro ništa što je prirodno, kamoli organskog, pa tako nama je bilo cilj, bio nam je cilj da napravimo, da osvestimo malo žene o tome i da skinemo neku tu stigmu stigmu sa menstruacije, priče o menstruaciji i da tako da nam je, slogan nam je pun mi je mesec, tako da to nam je pun mi je mesec, malo igra reči svih tih stvari koje se podbaljuju kao, da li je to kao prirodno, što je cotton feel, cotton like, a sve plastika, tako da to nam je bio neki prvenstveno cilj i uvek, kažem, fantastično, ja tek kad sam ušla u istraživanje, u stvari sam skapirala koliko ima super malih firmica, kompanija, preduzetnika koji rade fantastične stvari. Ono što definitivno fali kod nas, što je na primjer što u Americi, što se neguje, jesu ti mali preduzetnici i firme, fale nam i inkubatori, možda više akceleratori koji nema toliko kod nas. Znači, to je nešto što stvarno ja vidim kao ono najveće blago i budućnost ove zemlje i biti ovde. Kažem, ja sada, mi smo porodično, kažem, više kao nomadi, da li ćemo biti ovde, nećemo biti, to sve zavisi, volimo tu slobodu, sve zavisi gde nas dalje odnese put, ali iskreno mislim da mi nikad nećemo biti na jednom mestu, mislim da će tu uvek biti neka relacija sa Srbijom pogotovo, pošto jeste to naša kuća, ali ja vidim baš tu priliku, sve više ima tih i digital nomads, što ih zovu, kod nas, dosta se razvija, ne samo, mi smo dosta vremena proveli isto i u Topoli, koja je prelepa i u prirodi, dosta smo sa decom, i, na primjer, Kragujevac se jako puno razvija u tom smeru, i ima sve više stranaca koji znaju da cene to prirodno, ima. I koji žele da se izmeste, na primjer, ne znam, mi smo u Njujorku, svaki vikend s tim našim prijateljima smo išli negde van grada ili smo išli u Hamptonse, koji su 3 sata od Njujorka. Da, tu stigneš do drugih kraja Srbije. 3 sata i sad da, ti naši prijatelji, oni ne znam, oni žive, imaju stan na 4. spratu koji je peške bez lifta, garaža nije, nemaju garažu, nego je 3 bloka odatle je parking garaža, imaju 2 male dece, oboje rade, ali njih ne mrzi da svaki petak, znači, spakuju, uzmu decu, odu pa auto, odvezu se 3 sata do Hamptonsa, budu tamo sa prijateljima i onda u nedelju uveče spakuješ, vratiš 3 sata i opet sve ispočetka. To meni zvuči kao pakao, iskreno, mislim, ja ne znam. Pa to je, kaže, sve je stvar, mislim, sve je stvar, navike, perspektive, tako da sigurno ti nekom da kažeš, e, hoćeš skoknemo do Niša. Da, pritom je Niš 2 sata. Da ćeš do Niša, mislim, to ti je tako da, nama fali malo to kulturološki isto, taj moment da sad ideš, ali to sve više ima i mladih koji gledaju i mi stvarno pokušavamo da istražimo razno razne, kažem, ima fantastičan muzej u Svilajncu, ima i neki lavirint koji je napravljen, Bora lavirint mi se zove, mislim, ima stvarno fantastičnih mesta okolo
koje su na par sati od Beograda. Ima, ima, ne samo, i to ne samo u Srbiji, je... mislim, imaju, ono, mislim, Rumunija, recimo, je vrlo zanimljivo, te deo Transilvanije, delo u Bugarskoj, da govorimo Hrvatska, koja je turistička zemlja, pa ajde ima ponuda, ali, ali generalno postoji puno, puno prilika na Balkanu i, naravno, sve nam je na sat vremena avionom, ti je toliko, toliko stvari. Kažem, mi, nama nije problem da sednemo u kola, pa onda da idemo, pa ne znaš gde ćeš da završiš, ali, kažem, to je... Pa ne, mi to je ono isto, mislim, mi pokušavamo i to i kroz ovaj podcast da malo promovišemo cirkularnu migraciju kao takvo, nešto što postaje sve normalnije na zapadu ili na nekim, u nekim zemljama kojima, na koje se mi ugledamo, tako da ja se nadam da ćemo kroz godine postati sve više i zemlja koja se tome i okreće. Za kraj imamo neka samo, ovaj, pošto imamo još puno tema koje bih ja otvorio, ali ajde da ostavimo to za neki drugi put, možda da pored tebe, s obzirom na vaš zajednički put, sedne i Marko, pa da možemo da napravimo te neki razgovor u troje, ne bi bio prvi put u ovom podcastu, ali imamo dva neka pitanja koje volimo postavljamo svim gostima koji dođu kod nas. Jedna je, koju si knjigu najviše puta poklonila nekome? Koju sam knjigu najviše puta poklonila nekome? Pa možda je to... Može Good Omens. Mm-hmm. Od ovaj... možda sam i Američki bogovi isto sam isto. American Gods. Kako se kaže Good Omens? Ne znam kako se zove. Mislim da je... pa Omen, to je nema kod nas, mislim, direktno prijevod. To je neko... To je... jer to kao znak, u stvari, a to je neko predskazanje, u stvari, da. Ali nema taj... barim ja ne znam. Pa ne znam, znači to je možda knjiga koju sam... Dobra Talija, ne znam. Good Omen, pa nije Talija, samo pa srećna Talija. Pa nije, ovo je Talija. Oksimoron, kad kažeš. Good Omen, ovaj, obično oksimoron, tako je. Bro, Omen može da bude dobar, Good Omen. Može good da bude, pa, kometa može da bude Gutenberg. Može da bude, da, ospeše se ako može, da. Ali ovaj, to je... U ova knjiga je specifično, onako je, to je Terry Pratchett. To je neki moj, mislim, koje ovaj sam... pa možda najviše puta i preporučivala ili poklanjala. A drugo pitanje je da imaš... Dobro pitanje. Da imaš, zato što neko to kao kojeg danas se kupio, možda si kupio neke knjige koje su ljudima koriste, pa kao je, ali poklanjaš, kad poklanjaš nekome, onda stvarno poklanjaš i deo sebe kroz knjigu koju poklanjaš. Pa zato to pitanje. A drugo je da imaš magični štapić i da možeš jednu stvar da promeniš u Srbiji koju sutra svi prihvate zdravo za gotovo preko noći. Koja bi to stvar bila? Bilo da je vezano za ovo društvo ili ovo državu ili pa za grad. Pa to mi je sada... Jednu stvar promeniš ako svi kažu, e, okej, okay, sad tako. Šta je to? To je ono što te najviše nervira. Pa, da. Mislim, iskreno, šta je ono što bi ja, da, šta je meni što najviše fali u Srbiji, da bi možda ovaj, i planirala dalje i ostalo, jeste, meni fali, to je nešto lično, meni fali more. Sad kad bi mogla, kad bi mogla usekla neki kanal, a? Šta pićem da ovaj napravim more, jer to mi ono, znam uvijek kad odem tamo u Topolu i sad gledam, to sad neke priče su po legendi da je Panonsko more, da je Aranđelovac bio na primorski grad, Panonsko more, ja sad nekako skrenem iza neke krivine, ja imam osjećaj, sad bi ovdje trebalo da bude more. Znaš ono kad imaš osjećaj, kad putuješ, tu bi trebalo da bude more i nekad kad sedim na onom oplincu, gledam one vinograde i se kažem, e, ovdje samo da imamo more, znači sutra se nemoj selim tako da je, to. Tako onda bi ono da ja volim bilo pod vodom, tako da, pošto ja volim Vojvodinu, ja volim... E, pa to, ano da. Tako da to je ovaj, mi volimo brda. Da, da. Tako da, ali ovako šta bi, pa, iskreno, nekako, mislim da ima, da ima dosta su ljudi dugo teško živeli. I nekako vidi se ta, mislim, ružno da kažeš napaćenost, ali jeste, ima taj ta neka teška, nekako, teška energija kod ljudi. Volila bi kad bi mogli ljudi svi da vide optimizam i lepo, jer onda ovaj, mislim da može da se svašta pokrene. Tako da kad ideš ulicom da ljudi, kažem, kad bi mogla tu energiju iz Njujorka da prebacim ovde u smislu da je sve moguće,
A to onda znači da ima još milion drugih stvari koje treba da se dese, ali da, da si čuo 20 dobrih priča da je neko pokušao i uspeo i da onda kažeš čekaj. Nije uspeo. Znači, čak i da pokuša da nije uspeo, pa, da je pokušao. Mislim, deo uspeh. Ja i učimo i decu ovaj, vrlo nam je bitan neuspeh kao, kao ovaj put do uspeha, tako da to je, ali da kažem da si ono video i to i jeste, da, sad, to sad kažem, otvara se milion nekih drugih tema, ali ono što bih ja voljela isto, ono što nama fali isto, mislim, malo više nekih dobrih primera u smislu nekih modela kao role models. Ne znam, to u smislu da, da ovaj, možda, tineđeri... Možda, kažu, ukazivanje na one koji su stvarno pozitivni primeri u, da, u društvu. Da, znači to i mislim da, da ovaj, se jako malo obraća pažnju na, taj, na, na tu teenage kategoriju, to nam je ovaj, jako najrizičnija, kad oni će i najverovatnije da odu negde, pa neće se vratiti jer ne vide, ne vide ovaj, kako mogu ovde da postignu jedno ili drugo, tako da, ali ajde da počnemo ako može da bude taj optimizam da ovaj, se vrati u, u sve. Da, optimizam, da, da može da se, da se lepo živi, da može da se, da se stvara, da se pravi i da se vidi, pošto imamo stvarno jako puno potencijala u ljudima za, za, za to. Tako da, eto, to bi... Una, hvala ti što si bila naš gost. Nadam se da ćemo se vidjeti ponovo ovde i možemo sledeći put da pozovemo i to može da nam malo priča kako je iz njegovog ugla izgledalo sve. Da. Možda on ima drugačiju perspektivu. Sve je ona kriva. Da. Da. Tako da hvala ti i srećno u daljim i preduzetničkim i drugim, drugim da kažem, putevima. Poduhvatima, hvala. Poduhvatima.